Dobar dan. Današnju emisiju volila bi svi da odgledate. Ne zato što mi je stalo da emisija ima veliki rejting, već mislim da će blagotvorno delovati na sve vas koji živite baš u ovom trenutku u Srbiji. Moj današnji sagovornik ima 88 godina. Belemajstor šahovski Svetozar Gligorić. Rođen u Beogradu, trebalo je da se rodi u Valjevu, ali njegova majka je pošto poto htela da joj se sin, jedinac, rodi u Beogradu. Već trudna, sa svojim mužem, došla je u Beograd. Suprug se zaposlio u Knez Mihajlovoj ulici, u krojačnici, za kraljevska odela, dvorska odela. I tu počinje priča o Svetozaru Gligoriću. Bili smo vrlo siromašni, ali ja recimo nisam imao muško, dječje društvo uopšte, jer to je centralna ulica, deca tu ne dolaze, tu se niko ne igra. Tako da sam živeo, imali smo dobio jedan gramofon, volao sam muziku i od treće godine sam naučio sam da rukujem gramofonom. To su bile ove igle, kutije po 100 igala. Svaka ploča koja osvira istup iglu, baca se pa onda nova igla. I moji roditelji uopšte nisu interesovani za gramofon. Ostavili su mene da se zabavljam. Remind me of past gone, these stones of pleasure and much fun. Šta ste slušali? Možete se setiti? Slušam, kako ne. Bila je jedna ploča, bila Marseljeza, franska himna. Druga je bila Hor iz opere Turandot, ali i još neke ploče. A to je sve bilo bez veze zbirka. Moji roditelji nisu se interesovali za muziku, ja se ne sećam. A ja sam bio lud za muziku. Išli ste u školu Kralj Petar, je li tako? Molim? U osnovnu školu Kralj Petar. Jeste, to je osnovna škola iznad Saborne crkve. Aha. Bio sam odličan đak sve 4 godine. Onda smo prešli u... Moji su oci, roditelji zvali me Mile. To je moj imam pravo ime. I međutim, na krštenju, onaj koji me krstio, zvao se Svetozar, je bio navijač političara Svetozara Pribičevića iz Hrvatske, ta porodica. I on me daje ime Svetozar, mimo volje mojih roditelja. I tako, ja sam imao zvanično ime Svetozara koje nikad nisam upotrebljavao, a roditelji me zvali Mile. Otac mi je umro kad sam imao 8 godina iznenada. Imao je operaciju, nedužnu operaciju slepog creva, međutim u bolnici se zarazi galopirajućom tuberkulozom. I za 2 meseca posle izgradske iz bolnice je umro. Sećam se, mi smo se onda preselili na Zeleni Venac. Vi i mama? Samo ja i mama, da, ja sam bio jedinac. Tada sam bio vrlo zavodio što sam jedinac. Sam je malo i žao, nijaž. I tu smo, ona je smestila, ja iznajmila jedan mali stan u onoj ulici poprečnoj, gde su sad garaže. I tu je iznajmila i svaki dan mu nosila hranu. Ja bi je pratio, međutim, nije mi dala vrla da uđem u stan. Nego sam stajao napolju, ona mu da hranu, uradi što može da za njega i odvede me kući opet. Tako da se ja nisam zarazio ničima, nisam čim. Ili možda i jesam, ali sam odolao. I on je umro, da smo ostali sami, da se ona zaposlila kao radnica. Nije znala ništa drugo, u markarnici. I radila je sa lepkom ove marke poštanske. I verujem da je zbog tih hemikalija i razbolila se. Razbolila se 2 godine pre svoje smrti. Ja sam tada već imao blizu 18 godina bio sam kad je umrla. Znao sam unapred da mora da umre, sam znao ime njene, ona nije znala od čega boluje. Išla je na zračenje i 2 godine izdržavala, a u enciklopediji na franskom jeziku ja sam pročitao da ko boluje od te leukemije, mijeline ime ta vrsta, može da živi zahvaljujući zračenju povremenom, produženo, ali najviše 4 godine. Jer čime se organizam navikne na zrake, više prestaje da reaguje i više ne pomaže. Ako nije, posle 2 godine to nastupilo. I ostali ste sami sa... I umrla, molim? Ostali ste sami sa koliko godina? Potpuno sam, sa 17,5 godina. Zapravo, 3 meseca mi je nedostajalo do 18. rođendana. It was Hollywood 1940,
Broadway film hit with its true strength to put me back in a good mood for emotion. Čitao je knjige i prosto iz knjiga je shvatio da će doći brzo trenutak kada će mu majka umreti. A na pitanje kada je počeo da igra šah, ne zna. Seća se da je otprilike imao 11 godina kada je svakoga dana prolazio pored jedne beogradske kafane i kroz izlog posmatrao ljude koji su igrali tada nepoznatu igru šah. Onda sam rešio problem sa zapušačima od plute. Pa sam sekao žiletom, pravio kao da sam vajar figure i crne figure sam odbojio školskim tušem. Aha. A tablu sam nacrtao na dnu neke bombonjere, imala je neki velike bombonjere, imala je neku glatku površinu i tu sam isto i pomoću tuše napravio šahovsku tablu. I to je bio moj šah koji sam se služio godinama. On je 18 godina kada mu je umrla mama i kada mu je bilo potrebno starateljstvo. Međutim, pošto je bio obrazovan, pametan, fin, mladić, tri porodice čuvenih beogradskih lekara, advokata su se otimale da preuzmu brigu o malom Gligoriću. Svetozar je odlučio, i to mu je kasnije spasilo život, da bude deo porodice predsjednika šahovskog kluba Beograda, mudrog čoveka koji je umeo porodicu da izbavi i kada je krenulo bombardovanje Beograda 6. aprila 1941. Ja sam patio što nisam borac od 41. Aha, to ste želeli, da. I jedne dana ja čujem da je došla peta brigada na Velimir, to je gradić. Peta partizanska. Peta proletarska. Proletarska, dobro. I crnogorska isto, naravno. To je bio čuveni komandant Sava Kovačević koji je poginuo tamo u ofanzivi. Na Sutjesci. 43. Ali je komesar je bio Dragiša Ivanović, kojeg sam znao kao šahistu još od pre rata. On je postao elektroinženjer i zove su ga Elektrin u partizanima, kao skraćeno ime. On je bio komesar brigade i narodni heroj. On je skakao na tenkove Nemačke i ubacivo bombe, ovako golužno. Mislim, bez... Sam. Ja njega sretam kao komesara brigade i on me prepoznao jer smo igrali šah u Beogradskom šah klubu. Ja kao gimnazijalac on bio student pred završetkom. Postao inženjer u oči rata. I on kaže što... On mi predloži, rekao, došao sam da budem borac. On gledao, pa ostani kaže, tu pri štabu. Rekao, ne, hoću u borbenu jedinicu. I on me pusti u prvu. Jeste se stvarno borili? Ja sam. Evo, imate ovdje napisano. Šta vam pričam sada? Ne, samo vas pitam da ste se borili. Kako je da se borio? Prvi moj borbeni dan bio je, zauzeli smo se, moja prva četa u trećem bataljonu. Zauzme jedan breg. I koji je imao prirodni zemljani zaklon s jedne strane. Na drugom bregu bio je neprijatelj. Znači, sučelavaju se. Međutim, on okupio oko 10 boraca oko sebe i među njima i ja u krug. Svi stojimo, a on kaže, traži se dobrovoljaca da postavi gvozdeno postolje za teški mitraljez sa one druge strane. Kao ležište za mitraljez, jer drugčije ne može, a to je strana koja je otkrivena, nije zaštićena. Iznenadi me opšte ćutanje i ja dignem ruku. I ja onda u plavom kaputu grombi zimskom, koji je bio tada u modi, ja sam ga donao iz Beograda. Ja s tim kaputom koji se vidi na kilometre daleko se preskočim na onu na bezbednu stranu, na ovu nebezbednu stranu. Sa tim postavljem postavim ga i brzo se vratim nazad preko. I u momentu kad se vratio nazad,
Pored dva metra desno od mene bio jedan seoski mladić, isto borac, koji, kad je vidio sam ja došao, on digne glavu iznad da osmotri situaciju. Tog istog trenutka dobio u čelo metak koji je snajperista s druge strane bio sa zakašenjem u sekunda na meni i u meni. I on, i po, lice mu se pokrije zelenom bojom i po tome smo znali da je na mjestu mrtav. Da. Jer to je bio moje prvo iskustvo. Onda a ja kad pričam. Završio, a kad se završio rat, iz Crne Gore ste prešli u Beograd, je li tako? Jeste, jeste. Ipak pa Beograd, Beograd. Ja sam, ako pogledate ovu moju autobiografiju, što je sad izišla sa mojim ovim muzičkim diskom. Muzičkim delima. Da, tu sam ja opisao te detalje. Aha. A recite mi, kad ste vi postali baš slavni šahista u cijeloj Jugoslaviji? Odmah. Odmah? Ja sam već bio šahovski majstor. Ali kako sam bio partizanski oficir sa dva ratna odlikovanja, meni u Beogradu kad sam stigao, to je bilo, još rat nije bio zvanično završen, ali to je bio već 45. godina. Dadu mi neka zaduženja važna. Bio sam u Fiskotornom savezu Jugoslavije, referent za šah, to znači ministar za šah za celu Jugoslaviju, novu Jugoslaviju. Do I do look for my young self when looking for music bringing memories when melody had its might? Pre oslobođenja 1945. gospodin Gligurić je već organizovao prvi jugoslovenski turnir u šahu. Naravno, na tom turniru pobedio je i on. Pričao mi je u njegovom stanu prošle nedelje da Tito nije bio neki šahista, ali je voleo šah. Njih dvojica nikada nisu odigrali partiju, ali su se sreli tri puta i Tito mu je tada pričao kako je pravio figure od vlažnog hleba dok je boravio u zatvoru u Sremskoj Mitrovici. A sada igrate šah? Sad ne igram. Ne? Ne, već niz godina. Zato pre svega moj mozak se navikao da misli na šah stalno. Aha. Ja i sada, ako se probudim noću, odmah izmislim u mraku neku poziciju i počnem da analiziram spontano. Aha. A niti mi to treba, niti me u stvari interesuje, ali to je neka navika mozga. I onda prođe jedan sat ako mogu bulažinja u krevetu u mraku, onda se setim da ja treba da spavam, pa kaže samo se i budalo spave, šta će ti ovdje? A recite mi, postoji redovno pitanje u mojoj emisiji, da li se sjećate trenutka kada ste upoznali ženu svog života? Koga? Ženu svog života. A, kako da ne. Gde ste je vidjeli prvi put? Da, to je komična priča, mislim. Ja sam proveo mladost bez devojaka. Aha. Jer bio sam vrlo siromašan dok nije došao rat u Jugoslaviji. Kad je došao rat, bežali smo i živio sam u planinama, u ratnim prilikama. Nije dolazilo u obzir da se upoznam. Kad se vratio u Beograd, oba smo dobio neka zaduženja, a bio sam dosta, kako bih rekao, skroman. Nisam mnogo mislio o sebi da sam zanimljiv kao zaduženja. I bio sam jako mršav jer smo gladovali mnogo. I jedan moj prijatelj koji je bio iz Sente, predloži mi da odem s njim u Sentu da upoznamo najlepšu devojku u Senti. Da ne bi li se ja s njom oženio. Ja prihvatim i ode, međutim, devojka je bila vrlo lepa, bila je Jevreka, ali vrlo lepa. Imala je svetlo, plave oči, a kosu crnu kao ziv. To je neverovatna kombinacija. Međutim, bila je krupna. Ja sam prema njoj izadao bedno, sam sebi. Niti sam ja bio za nju, niti ona za mene. Ja se vratim pomalo ljut u Beograd. I sad hodam ja ulicom. I sretem najmlađu sestru mog školskog druga Duška Savkovića. No, mi smo bili u istom razredu 8 godina. Ja sam bio u toj kući kad je ona bila mala. Duška Savkovića, našeg sa televizije Beograd? Da, ovaj novinar poznati. Da. Ja sam tu porodicu Savković dolazio vrlo, kao i u porodicu Miljanića. Vrlo sam često dolazio, mi smo školski drugovi. Igrali smo poker u stanu, recimo, tajno. Poker, znači, dobro.
I poznao sam tu, on imao dve sestre, najmlađa je bila dete kad sam je upoznao i bila je jedno medicinsko malo čudo. Jela je ljute paprike ove, koje su strašno ljute, kao da je kolač. Aha. Ja to nisam znao, možda se ne bi zaprosio. Mislim, nisam se sretio toga. Aha. I sad ja dolazim iz Sente i idem Kolačevom ulicom i tamo gde je sad Jugo Eksport, sretnem nju. Sada je već bila devojka od 18 godina. A meni već do sada, već sam dve godine bio sam u Beogradu, trebalo bi da se oženim. I potpuno niti pripremio, niti sam planirao. Kažem, Dano, hoćeš ti se udaš za mene? Direktno na ulici? Direktno na ulici, da. Ovako, bez veze. Ona se zbuni i kaže, daj mi jedan dan da razmislim. Ja rekao, u redu, nađemo se sutra na ovom istom mestu. Pa mi kaže, ja sad, ona ode kod majke Ljubice, koja je mene volela kao druga njenog sina. I da sam bio simpatičan tada mnogima. I ovaj, a bio sam i poznat na neki način. I ovaj, ona je, i vidi da se da Danica okleva. Evo je njena slika kad je bila. Lepa je bila, jako. Ovaj, to je pravljeno za vreme okupacije Beograda od akademskog slikara Golubovića. Aha. Ja nisam bio u Beogradu tada, ja sam bio u ratu. I ona kad je rekla majci da sam je zaprosio, ona vidi da ovo okleva, pa je udarila šamar sjena. To mi je ona ispričala, Danica. Pa drugi šamar levom rukom i kaže, ima da se udaš za Gligu. Meni je nadimak bio Gliga iz prve muške gimnazije. Kad sam prešao iz osnovne škole, svi smo došli u novu sredinu i svaki je dobijao ime po skraćenom prezimenu. Stanjaković je bio recimo Stranja, Gligurić je bio Gliga i to je moje ime koje mi je ostalo za ceo život. I pojavila se ona kaže, ima sudar za Gligu. Sad sutra se mi nađemo i ona mi na moje iznenađenje kaže da. E sad, pošto ja volim šalu, mi se uzmemo i bilo je dobar lep brak. Ja sam onda, stalo sam se šalio celo život. Kad je rekao društvo, ja kažem, znate, kaže, rekao, ja nisam očekivao da će moja žena reći da, ali ko sam čovjek od reči, ja sam pa ste to morali. Ja sam očekivao ne, to je istina. Kill that feeling in your mind above and be thankful for what you've got. I koliko godina ste bili zajedno? 47. 47. Ali ona je bila... Pušila je mnogo, izgubila je sina pre porođaja, pa je ovaj, još jedno dete morala da po savjetu lekara da ukloni. Tako, ostali smo bez dece i pušenje je uništilo. Već po genima imala slabe krvne sudove, a pušenje je uništilo. A vi nikad niste pušili? Molim? Nikada niste pušili? Nikad. Pa ste imali neki porad? Jesam, kad sam kod majke, bio sam 14 godina. Da. Ja sam video da neki muškarci puše na lulu i to mi je imponovalo. Da. A deta su ko papagaji, čime što vide da odmah kopiraju. I ja nabavim lulu tajno od moje majke. Ona nije bila tu. I sipam duvan u lulu, zapalim ga i udahnem. Ne znajući da se to pučka, da se ne sme i otrujem se. Isto trojno sam povraćao. I to me izlečilo za sva vremena. Pa imao sam problem bio da sam stalno me služila sreća. Sreća. I kod duvana bi postao pušač glatko. A kartanje, poker i to, jeste nekad volili? Igrao sam i poker. Jeste, ste bili dobri. Ja sam bio dobar i pošten igrač, ali Duško Savković ima običaj da ima uvek sakriven triling kečeva. I stalno nas je, mislim, uzimo nove pare, pa nas onda častio. Aha. Bili smo blesani, prema njemu smo bili jadni. A kafane, izlaske, ste to voljeli? Pa nisam izlazio sam tako, recimo, ja se bavio klizanjem sa šišugama, sa klizaljkama, na Kalemegdanu, tu je bio onaj tereni za klizanje. Tu sam išao, pa sad moja majka mi da malo novca za večeru. I ja kad se vraćam,
ja tu gde je sad palata Albanija, tu je bila mala zgrada sa restoranom, jednim u starom srpskom stilu, mala niska zgrada i ja sa 12 godina uđem unutra kao odrasli gost. Uh-huh. I naručim sebi ćevapčiće i sve lepo i novi kenari su bili navikli na mene. Tako. A posle kao odrasla zreo muškarac sa suprugom jeste voljeli društvom, prijateljima? Pa i, idete po restoranima, slušate muziku, alkohol? Pa išli smo i po restoranima, da bilo je svega. Mada ja nisam bio ljubitelj kafane, moja žena je bila. Volela. Ona je volela društvo i kafanu, kao svi pušači. A je li ima neka pesma, to ima redano pitanje u mojoj emisiji, koju je vaša žena volela da naručite vi muzici? Nije bila. Ja jesam volao neke pesme, samo ona je bila, volela je muziku, ali njen ukus je bio pogrešan. Kako pogrešan? Šta je volela? Primitivan ukus. Pa kako primitivan? Šta je volela? Volao je neke gradske pesme. Pa divno, ja volim gradske pesme. Pa, a koju gradsku pesmu je volela? Ja sam postao sad muzičar. Vi ste sad u klasičnoj jazz muzici. Postao sam i svog, imam optimizam da je moj ukus nepogrešiv u muzici. Aha. A muziku slušam od svoje treće godine celog života, sem u vreme rata, jer nije bilo ni gramofone, ni ništa da se sluša. Ja ću pustiti gledalcima da slušaju malo. Hoću vrlo rado, hoću da pustim. Ne, ja ću pustiti gledalcima u montaži. Samo, molim vas pustite, ja volim da nađem žrte koje me slušaju. Vi volite da budete popularni muzičar. Ja se komponovao, mislim, mene ne interese ni... Spreman sam da dam sve što imam u dušte da ponovo izdam još jedan album. Jer meni je važno samo da ta muzika se pojavi. Muzika koju slušate u ovoj emisiji je muzika sa mog već mjesec dana omiljenog CD-a, a CD je komponovao, a neke stvari i otpevao moj današnji sagovornik. Muziku je počeo da uči pre 7 godina, znači imao je 81 godinu, bio je to trenutak kada mu je umrla supruga i počeo se baviti komponovanjem, klavirom i danas je ponosan na svoj CD. Ja uopšte ne mislim na prošlost nikad, ne. Samo na budućnost. Ja vas sad maltretiram što vas teram da se okrećete prošlosti. Naprotiv, ne maltretirate me, nego hoću samo da kažem da nisam onaj koji pamti prošlost. Uh-huh. Niste ni nostalgični? Ne. Sad imam u jednoj pesmi, ja kao sentimentalno na engleskom u ovom albumu, kukam kako je bila lepa mladost i šta ja znam i kako je sam tada imao muziku koja je bila jača od reči. Aha. Međutim, posle dolazi neki refren mali gde kažem ne brine, ne interesuje me prošlost, život ide brzo. Interesuje me samo sada i sutra. A kad vidite ove, ima dosta takvih muškaraca koji odu u penziju 65. godinu i onda sednu i po ceo dan samo gledaju TV. To je strašno. Strašno. To je, život mora da ima sadržaj. Život je strahovito bogatstvo. Ako ja znam da sam imao dobro zdravlje, mada iz toga dolazi i moj optimizam. Mada su mi roditelji umrli mladi na silu, ali dobio sam dobro zdravlje. Ja mislim, možda od lepih misli? I da, lepi da. Onda voleo sam muziku, ona mi je svaki dan mi ulepšavala. Ako sam neraspoložen, ako nemam optimizma, slušam dobru muziku, onda se oduševim. Muzika je čudo, zbog svoje snage da utiče na ljudske emocije. Put nekada svetom šeće, svi misle to je put od sreće. Najsreći trenutak, ja mislim da sam imao 12 godina, izlazio sam iz palate, ne 12, nego možda 13. Izlazio sam tamo u Knez Mihajlovićevoj palate
I sjećam se, nosio sam crne nauke, inače nikad ne nosim. Zašto, ne znam. Tada, dečak sam bio još. Osjetio sam neviđenu sreću kad sam išao na ulicu. Zašto i kako, ne znam. A to sam zapamtio. A trenutak najveće tuge? Nije bilo. Nije. Ja sam, recimo, ja sam znao će majka da mi umre unapred. Mada sam je jako voleo, moja žena isto sam znao da neće moći izdržati. 20 godina poslije bila je bolesna zbog duvana i zbog gena svojih. Loši gena, nije ona mogla da izdrži toliko količinu nikotina. Tako da uvijek smatram da je svako dužan da bude zdrav, ne samo zbog sebe, nego i zbog onih oko sebe. Ljudi se unesrećuju kad se izgube. A navikli se jedan na druga. Naravno da bi ja ne znam šta dao da je ona živa, ali nisam mogao da je ubedim da se, da pokuša da živi zdravije. Da prestane da puši. Za sebe, da. Nije umela da se čuva uopšte. Ovo je prvi put u mom životu da ću zaista ozbiljno da razmislim da prestanem da pušim. Niko me do sad nije ubedio, a čini mi se da vi možda i hoćete. Evo, pa ja ću biti dobro, učinit ću jako dobro delo. Možda odem u raj zbog toga. Jel mislite da postoji to raj pa kao? Ne, mislim da postoji. Ja ne mislim da postoje. Ne postoji. A CD se zove... Ne znam da li postoji ili ne postoji, ali mislim da ne postoji. Jer to je više plod ljudske mašte. A kad ste nešto grešili, jeste se kajali? Kad ste nešto u životu grešili, pretpostavljam da ste nekad nešto grešili, jeste se kajali? Ili kao što je bilo, bilo? Nisam se ni kajao. Nikada se niste kajali. Ni za što se ne kajalo. A vi meni stalno pričate o 21. veku. Vi više volite 21. veku od 20. jel da? Naravno. Da? Ne mogu da kažem da više volim. Ovo je prošlo. Više ne znači ništa. Da, 21. nešto mogu da očekujem. 20. ništa. Prošlo. Dobro. Ja ću da puštam muziku, pa ćemo prekinemo ovdje priču da bismo imali više vremena u emisiji za muziku. Ima nešto još da mi dodate u ovoj priči? Pa imam da dodam. Ja radim sve ovo oko muzike sa idejom da izmislim neku kompoziciju koja će da zapanji čovečanstvo. Međutim, to ne mogu da uspem. Nikako. Možda i uspete. Ne mogu, ne. Because you can think, see, hear, touch, feel, admire. And you can love, full of emotions, other things cannot feel, you're a miracle. Da vam kažem, mene će svi kritikovati, i urednici i gledaoci, zato što sam ja došla ovdje da napravim intervju sa najvećim jugoslovenskim i srpskim šahistom, a ja u stvari napravila sam muzičar. Pa to je, ja sam sad samo muzičar. Dobro. Da, ali imam velike uspehe u šahu, da. Ali to je prošlo? Da. Pa bio sam među najvećim grupi velemajstara u svetu, dugi niz godina. Onda imam varijante koje nose moje ime u šahovskoj teoriji otvaranja za ceo svet. Da, bio sam stvaralac. Uopšte mi je stvaralaštvo jedino što me interesuje. A s kim ste se više vole družiti, a s kim igrati? Spaski, Talj? Kako beše ta generacija? Pa ja sam sa njima bio dobar. Da sam bio popularan zbog svoje ljubaznosti prema njih i svima. Meni su oni simpatični ljudi. Mada ja delim šahiste na dve grupe. Na normalne i na egomanijake. A koji su normalni, a koji egomanijaci od tih velikih imena? A egomanijaci, ne smijem da kažem. A recite mi, molim vas. Koji? Ali sami sebe, kako bih rekao, dosta doneli nesreće u životu. Zbog te svoje... A koji su egomanijaci? Molim? Koji su? Spaski egomanijak, jeste? Nije. Nije? On je normalan? Da, sad, Fischer... sad kad budem kazao, on jeste. Fischer egomanijak. Jeste. A ovaj Talj?
Ne. Nije? Ne. Ako dajte još jedan egomanijaka, koji je? Pa, pomalo, ja rekao bih. Ona je... Bio je Aljehin. Dobro. Onda... A Kasparov? Možda malo Kasparov. Aha, dobro. Da. Ne, to nije loša osobina. Aha. To su ljudi koji su strašno skoncentrisani na svoju ličnost i to im neka ne donosi ni sreće, naprotiv. Aha. Jer možda preteraju svojim ambicijama ili traže neko novo polje delatnosti. Da, a nije im dovoljno što su najbolji šahisti na svijetu. Hoće još nešto da budu. A vi jeste egomanijak ili normalan? Ja sam normalan, a ponašam se kao egomanijak. Dobro. Mnogo vam hvala. Sad imate 88 godine. Ja bi ovako volela. Za vaš 100. rođendan da dođem i da postoji još jedan CD i pravimo samo muzičku emisiju. Ja, i reći o šahu. Ja prihvatam. Dogovoreno. Vaši. Mnogo vam hvala. Ljudski vek trebalo bi da traje 150 godina da bi čovjek iskoristio sve svoje mogućnosti da živi u sreći. Ja sam iz stana Svetozara Gligorić i izašla sa jednom novom energijom. Nadam se da ćete vi takav osjećaj imati i posle ove emisije Balkanskom ulicom. Vidimo se i naredne nedelje, 13 časova, 25 minuta, prvi program RTS-a. Do tada prijatan dan.